130, koliko je to? Dve trećine. A koliko ima tu? Pa sam mislio da eventualno dve osobe pojačaju prvu smenu, dve osobe pojačaju drugu smenu, da bude 10 ljudi, da probamo da napravimo tih 150. Pa neće, ne može više to da se... A da budžet od nas osmora podelimo na 10 delova. Ali neće da daju, velik to. Pa tražim, ja kažem predlog produkciji da daje još dva radnika za prvu, dva radnika za treću smenu i da odradimo to do kraja, napravimo 150 kila noža. Ok, idemo sad na drugu temu. Mislim, pismo. Dragi zadrugari, vreme je za smeh u zadruzi. Za mnogo smeha. Večeras ćete se smejati i vi i gledaoci, i veliki šef, i to zato što upravo počinje olimpijada u pričanju viceva. Pravila igre su ovakva. Svako od vas će ustati i ispričati po jedan vic. I tako redom sve dok se ne izređaju svi zadrugari. Odmah nakon toga kreće drugi krug i to tako što po istom redosledu kao i prvi put svako opet priča po jedan vic. Nastavit ćete tako sve dok neko od vas ne kaže da ne zna više viceva. Taj zadrugar ispada iz igre, a vi nastavljate dalje sa pričanjem viceva. Pobednik ove igre je zadrugar koji ostane poslednji u igri, odnosno onaj ko bude znao najviše viceva da ispriča. Neka vođa kaže ko će započeti igru, odnosno od koga počinje krug. Počnite odmah, pozdrav veliki šef. Stani ovako da kažem. Ko ne zna, svakog će doći red, ako ne zna vic, on će ispasti iz igre i to je to. Nema tu igram, ne igram. Ako je samo tema neka, ako nije nešto dugačko, molim te. Nemoj, to ćemo, napravit ćemo sastanak u tome i to je. Ti si mi rekao nas da mi neće šta da pričam. Znači ti da pričaš, ali ta nije sad tema. Znači imat ćemo temu, kaži sastanak, ja ću odmah zakazati, vezi toga nije problem. Djeci da legu, postali okej. Znam, Evo, počet ćemo od Mikija. Ajde. Pa ovako nek ide krug. Pošto je Perica stalno psovao u školi, učiteljica i deca su se dogovorile, đaci, da čim sledeći put nešto opsuje... Samo da se zahvalim Batoniju, svojoj porodici, sam se čuo sa djecom. Aleksandra i Tatjanu nisam vidio, bili su u školi, tata vas puno ljubi i voli. Hvala svim ljudima koji brinu o mojoj porodici, o mojoj deci, braći, prijateljima, drugarima. Batoni, veliki pozdrav za tebe, porodicu tvoju i za sve ljude koji me podržavaju. Hvala najljepše, hvala tebi. Ok, pa si mi rekao da je pozdraviti dan. Samo sam nekoliko porodice, da, hvala. U stvari, ovaj drugi će, ovaj bolji. Pitala učiteljica decu šta se sve stavlja u usta. I sad se javi Milica i kaže, jabuka, bravo, Milice. Javi se Dragana, kaže, kruška, bravo. Javi se Perica, luster. I u Perica, pa da si ti čuo da se luster stavlja u usta? Kaže, moj tata, moj mami svako večer kaže, gastaj luster pa da ti ga stavim u usta. Ajde, Maca. Malo je škakljiv, ali... Ne znam, nijedan bit. Sve smo između sebe već razmenili. Ne, sad je za publiku. Ja ću ovo s stolicom što... Pa ne znam, ja više. Ovde ne ispada Milić. Ne, ali stvarno ne. Viktorija, dobro. Evo, Viktorija, priča vic. Pa skaradno mi je sad. Pa može što je. Ljudi, poslušajte viceve. Ajde, da se ne zaustavi samo igra. Inače, meni je potpuno skaradno posle ovakve atmosfere i tema da pričam bilo kakve vice. Možda su zato to i dali da bi se smijeli. Pa kako da se smijemo? Nikom ništa nije smešno. Nikom ništa nije smešno jer je dotiča preskočila, prvo me polila, preskočila sve krevete i šutirala mi garderobu, a nije čak nije opomenuta. Beli medvedi ovde, zaštićeni beli medvedi me ne interesuju uopšte. Tako da ovaj... Dobar tivic. A i njihovi zaštitnici. Ali evo, nema veze, danas mi je Milan pričao neki vic, ako se seti. Pa ti ćeš onaj Sveti Petro, molim te. Ti sa Sveti Petro. Ti ispričaj. Ne znam ja, ja ću pričat tvoj. Tani kad bude prvi. Pa dok se ne seti svog. Pa u vozu, je li tako beše? Bosanac, slikar. Moram, Bosanac, slikar i Crnac se voze u kupeu. I Bosanac kaže, pita slikara, gde će ti, ako želim do Sarajeva. Kaže, dobra, kad bude pred Sarajevo, molim te, 15 minuta me ranije probudi, da se malo sredim, ako znaš ono, kaj to, da se umijem. Odim na toalete i slikar kaže, važi. I u neko doba slikaru bilo dosadno i on ofarba Bosanca u crno. Imao tu bojice i celo ga ofarba u crno. I probudio ga 15 puta pred Sarajevom.
I odi do toaleta, pogleda se u ogledalo i kaže ovo nije normalno, vidi, probudio crnca umjesto mene. Divna. Dobar ti je. U čemu je razlika između slike i tebe? Pa jezda. Slike i tebe. Slika je zakačena, ti si otkačen. Kako? Slika je zakačena, ti si otkačen. Da, krasno. Bane, krasno. Neću pričam ove tvoje, brate, ne znam, ne znam. Dragice, ne znaš. Andrijana. Znam, ovo je Milano, mi se ja neću mu kradim, brate, nisam ja Viktor. Ja sam to rekla na početku nekim zadrugarima, tako da malo je potpuno. Pa nema vezi, pričaj ga, publici. Ali pravi misli da ne znaš. Priča s publici, ajde. Molim? Ne znaju. Ne znaju. Pravite se da ne znate. U čemu je razlika između muškarca i frižidera? On ima dva ovaj. Ne, frižider ima posudu za jaja, muškarac nema. Matera! Ja sam ovaj vic pričala, ali ajde, pokušat ću da ga, pošto sam onako nervozna malo, da ga iznesem što bolje. Ajde, Matera. Kaže, sad jebi ga, ajde, moram da se izrazim, pošto sam na televiziji. Peca Rom. Peca Rom. Peca Ciga, jebi ga, šta sad? Peca Ciga. Dobro, ja čisto pričat. Peca Ciga, ovaj, ispod mosta, peca i upeca zlatnu žabu. Kao, evo te kako zlatna žaba, ali moguće, o. Kao, dao, čao, ja sam zlatna žaba. Kao, kako to tebe, ja upecam, kako nisi zlatna ribica. E, kao, ću mi ispuniti tri želje. Pa ja sam zlatna žaba, ja kao mogu jednu, ali ono, ful koju god želiš. Razmišlja Ciga, kaže, hoću da budem najbogatiji Ciga na svetu. Ciga, si ti normalno, više, ja sam žaba, čovječe, krekećem, zlatna žaba. Znači, aj budi malo realniji, nisam ja ribica pa kao te moći. Dobro, hoću da budem najbogatiji Ciga u Evropi. Ti kreten, bre, ja sam žaba, žaba, nemam te moći. Dobro, hoću da budem najbogatiji Ciga u Srbiji, čovječe, malo kuća, malo ono, lavovi, tigrovi, zezanje. Ma bre, ja stvarno ne razumem, ono, počinim da se nerviram, vratit ću se u vodu, znači smisli realniju neku želju, ja sam žaba. Dobro, mogu da budem najbogatiji Ciga u Cigamali, eto, u Cigamali, da imam čisto neku kućicu i nešto. Da, ovo je nemoguće, znači, ovo je nemoguće, ja gotovo vraćam se vodu. Dobro, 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 ajde, reci mi šta možeš, mogu most. Ovako. Umrla tri narkomana. Jedan od kokaina, jedan od marihuane i jedan od dopa. I sad odu oni gore kod Boga na ispovest i sad Bog kaže njima, ajde, pošto ste mladi umrli, da vam olakšam život. Kaže, imate po jednu želju, da vam olakšam život ovdje u raju. Kaže, ovaj što je umro od marihuane. Znači, brate, ako može jedna plantaža marihuane, da ja to imam za ceo život, da ono, uzgajam ja to za svoje potrebe. Kaže, Bog, može, taj plantaža marihuane. Misliš umro Jackson? Dolazi ovaj na kokainu. Kaže, brate, ako za mene može jedna 7 šlepera kokaina, ono čisto da imam ja za ceo život zalihe. Kaže, ovaj, može, ajde za tebe 7 šlepera kokaina. Dolazi ovaj na dopu, kaže, šta će ti? Kaže, on, brate, imaš 100 dinara. Aj, Zorana. Ja ću opet, da ne bude da je... Slobodno, bre. Na nacionalnoj osnovi. Kaže, Ciga, ima problem naš, ne može da ide u WC. Ne može kaki. Sad ode on kod lekarga. Joj, doktor, baš ćuti. Nemam drugi. Jao, doktori, pomagaj, ne mogu da idem u WC, šta da radim. Kuku, meni majku moje, pomagaj. Doktori, kako Boga, znaš. Kaže, doktor, ništa, gospodine, donesite mi sutra ujutru vašu stolicu. Uradit ćemo analize, vidjet ćemo čemu je problem, pripisat ću vam lek i to je to. Odlazi Ciga kući, samo onako smoren, kaže ženi. Žinu, rekao mi doktor da donesim stolicu. Gdje da nosim ove naše pogled, naš stariča? Kaže, i ti kod komšije Rajka, on sad kupio nove za stavu, pa nosi, ko će da ga zna? Ode ovaj kod doktora, nosi stolicu, kaže, doktore, donosam stolicu. Ma ne tu stolicu, gospodine, vašu stolicu. Ovaj sav u čudu ode kući, kaže ženi. Šta je bilo, pita ga žena, kaže. Jebu mater znao da nije naša stolica. Ajde. Može bez vulgarnih i glupih takvih viceva i smijavanja. Ne može. Ajde, čuti tu. Šta ću? Čuti kad pričam vic. Slušaj, ovo je bogovski. Me zajebavaš i ti sad. Ajde, priča normalno. Izlazi Čali iz kartona, brate, Ciga, razumeš, i gleda ovako, pali pljugu, brate. Ako vidi nešto mu se drma lada, brate. Vidi sina i čerku,
I brzo da trče i kaže, šta radite to? Ništa, tatko, jebemo se. A, ja mislio, džaraš nešto oko kola. Miljane. Šta ti reći da pričaš? Ne zna. Ajme, Miljan. Joj, ček, pošto ja ujutru muzem krave, moram one o kravama. Ne dira mi to. Došao Suljo da muze kravu, znaš, i sad krene, brate, da muze kravu. Ona uzme, brate, opali ga repom, znaš. On uzme, zaveže joj jednu nogu, zaveže nogu, u stvari, za udari, oči udari nogom, zaveže tamo. Krene opet da muze ga grune drugom nogom. Ujebem ti, ono ti povučavamo drugu nogu. Taman krene da muze, ovo opali je rep. I on gleda ovako, šta će, ma sad ću ti jebati, ovako uzima ono, naš, i veže gore rep. U tom tu spadnu pantalone, naš. I ozi, mulja, kaže, šta to radi se? Ništa, Jarane, jebem kravu, šta god ti drugo kaže, ne bi vjerovao. Ziža! Ja ću vam ispričati jedan piroćanski. Vi se nadam se da će vam se dopasti. Vi znate da su piroćanci velike cicije i da imaju divan, divne sireve koje izvoze. Šta se smijete vas dvojicu unapred? I sad... Pa zato što vi pričate o cicijama, vic. Već je smešno. Bravo. Divan duhovic. Ovo je autobiograf. Duhovici, dobro je. Krene otac i sin u grad. Dečko 14 godina i kaže, tatko će mi kupiš nešto. Slušamo. Tatko će mi kupiš nešto. Ne može ništa, sve je skupo. Tatko će mi kupiš nešto. Sve je skupo, nema ništa se kupi. Čuti i gledaj. Tatko će mi kupiš nešto. Pa nemo... Ajde, dobro, šta hoćeš? Sladoled. Izliže on sladoled. Prođe nekoliko godina. On je ormaj sad odrastao. I otac i sin opet isto. Tatko će mi kupiš nešto sada. Mislim, u gradu smo. Nema ništa, sve je skupo. Tatko, kupi mi nešto. Ajde, tatko. Dobro, čekaj da razmislim. Ajde, šta hoćeš? Pivo. E, ne ide pivo posle sladoleda. O, pa ajmo ti ja. Joj. Ja se nadam da je onako efekt. Smete se na stilu. E, ne znam da pričam vice, pa ću kratko pitalica. Koja žena zna uvek šta je muž radi, gde je sa kim je? Udovica. Kija Kocka. Kija Kocka. Da, Kija Kocka. Udovica. Kije Kockar, stvari. Mićo! To jazik pregleda. Ne mojde da ne izdivam. Mislim da mi to piše na Facebooku, Udovica. Piše. To je tvoj problem, nije moj. Ide ciganka po bašti i prosi pare i dođe u jednu bašnu ili sjede piju.